Šta se dešava sa Hrvatima? 1-1. Nadam se da će nešto da se izvuče. 1-1. Protiv Japana. A Japan je sranje, brate, nema od Japana ništa. Imam neke osjećaje da će da se idu penale. 119. minut, brate, 1-1 još uvek. Ovo su prvi penali na ovom svetskom prvenstvu. Tako da, mislim da Hrvati ovo dobijaju. 100%. Ajde, odbrani ovaj prvi i to je to. Odbrani prvi samo. Bravo. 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 Miran Dambov. Sad Hrvati su im ušli u glavu, sad su gotovi. Odbranio. Ma čao. Znao sam da će da promaši ovaj Livaja. Bio je nesiguran, brate, videlo mu se u očima. To je to. Bravo. To je to, kaj, sad je kaj. GG, brate, kakvi penali, kako brani ovaj hrvatski golman. GG. Čestitamo komšije.